imaju još jedna anegdota. E, to je anegdota. E, sad seti. Sad Orčela, ja, smo bili u kafić Frajz da popijemo piće i ja vam kažem da se trkamo do stadiona Crne Zvezde ko će pre. Evo je sad strašna anegdota. I mi stali... Uveče, noć? Ne, ne. Preko dana? Preko dana. Aha. Imali smo trening na primu 6. Mi u kola, po gasu, idemo u Francusku ulicu, u Terazijama, preko Slavije, trkamo se mi ko će prvi doći do stadiona. I jednu truku Vida ide ispred mene i sad ja vidim policajac na šinama. Vida stoji prvi, ja na šine, policajac sad kako stoji, vidi mene policajac, ja se izvinjam, vidi mene policajac, postavi ovo, ja njega policajac poskoči, ja samo da bi ga obišao, da bi ga pobedio. Prestižem ja Vidu, Vida ide, prolazi Vida na Crno svjetlo, mi se trkamo, ja sad prvi ulazim na stadion Crne Zvezde, i sad kako sam ušao, ja sam parkirao auto i kleknem, i ovako klečim i čekam ga. On je tu poludeo, kao ti si lud, ti mogu se udariš policajca, šta bi se radio, bi mene pobedio, ja kažem Vido, sve za pobedu, za tri boda sve radim.